Besplatno. Imaš našu aplikaciju? Imaš? Stvarno? Ja, Super. Dobila si nagradu, voucher od 5000. To sam Šta sam dobila? Nije se malo. Upravo ti si naš prvi dobit. Čestitamo. Jel imate slučajnu aplikaciju na telefonu? Stvarno? Da možemo da vidimo. Čekaj, sad to pomoći. To je kaži samo okreni malo za kameru. Bože. Znaš da sam zahvaljujući tome dobila voucher na 5000 dinara? Ja da sam to mi zavarala. E pa pogledaj, voucher je ovo je za tebe. Stvarno, krenite do kamere da se vidi. Za početak okreći.